Mošti prepodobne Mati Angeline stigle su i u hram prenosa moštiju Svetog oca Nikolaja u Belegišu, a prenete su iz starobanovačkog hrama. Litiju su dočekali mnogobrojni vernici kako bi odali počast moštima svetiteljke. Oduševljena sam, srce mi je, što kažu. Plakala smo od sreće, verujte. Osjećaj je jako veliki, ne može da bude veći. U mojih godina nisam to ni doživjela. Mnogo, mnogo. Jedna velika mučenica, ja sam nju vidjela u Kršedolu koliko puta, ali sad mi je ovo baš svetinja. Kako bi duhovno probudile srpski pravoslavni narod, mošti majke Angeline putuju kroz Srem i njihov dolazak u Belegiš veliki je blagoslov za sve meštane. Sve ove teškoće koje smo imali zadnjih 30 godina, da kažem, mnogo su uticale na naš narod i mnogi od njih su poverovali, mnogi su tu pali u neko očajanje, jer, da kažemo, mnogi su gubili svoju veru, ali na taj način da se probudimo i da dođemo opet do tog nekog spoznanja duhovnog i normalno da svakom bude pristupač onaj koji ne veruje da poveruje, onaj koji ima veru da se utvrdi u toj veri. U prisustvu vernika akatist je služio protojerej Stavrofor Mile Jokić uz sasluženje sveštenstva arhijerejskog namestništva Staropazovačkog. Moštima svetiteljke poklonio se i predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, a otac Jokić istakao je značaj lokalne samouprave koja izdvaja velika sredstva za obnovu hramova, izgradnju i obnovu kapela i parohijskih domova u ovoj opštini, prenoseći pozdrave episkopa Sremskog Vasilija. Hramo u jednom periodu su bili zapušteni, gdje smo svi bili toga i mi smo kao opština doneli odluku da se maksimalno posvetimo obnovi. I evo sada već posle nekoliko godina zaista je evidentno i primetno koliko su svi hramovi uređeni. Ja sam presrećan zbog toga i zaista uvek kad dobijem srdačne pozdrave od episkopa Sremskog i od sveštenstva. Majke i vernice Danijela Dujković i Olivera Mamuzić odlikovane su ordenom za višerodno materinstvo. Majka ste petoro dece, što za vas znači dobitak ovog ordena? Ovako, prvo velika čast koju su mi ukazali otac Đorđe i preosvećeni vladika, a zatim i odgovornost velika. Negde moj put ka veri krenuo u Kršedolu i pored mošti majke Angeline i ja sam zaista onako počastovana, ali isto tako smatram da moj život dalje treba da teče nekako još više, da je u veri i vaspitanje dece da bude negdje na tom hrišćanskom putu. Mnogo sam sretna i ne znam šta da kažem. Koliko vi deca imate? Četvoro. Imam tri devojčice i jednog dečaka. Sutra mošti majke Angeline nastavljaju svoj put do hrama u Surduku, a bit će prenete oko 9 časova i 30 minuta.